Dobro jutro još jednom i u Vranju je situacija takva da nema nekih epidemioloških naznaka da bi trebalo odložiti početak ovog drugog polugodišta. Dakle, epidemiološka situacija je stabilna i pod kontrolom, iako smo imali i koronu, i za nas imali smo i ovaj veliki kašalj kod deci i kod odraslih. Sada trenutno ništa od toga nije aktuelno, tako da mirno se đaci na njihovu nekima radost, a nekima žalost vraćaju u školske klupe. Ovo je za njih veliki dan i samo poneki će uživati u tim snežnim čarolijama zato što snega nema u celoj Srbiji i ovde u Vranju. Čiste se ti pristupni prilazi školama, a i nema mnogo snega na kolovozima. Dakle, preporučuju generalno nadležne službe da se radi na tome da se u zonama škola uspori vožnja, da se pazi, da se propuštaju pešaci, da se prati saobraćajna signalizacija više nego do sada, s obzirom na to da će biti veći broj učesnika u saobraćaju u vidu pešaka u zonama škola, i jednostavno taj neki oprez je potreban i od strane vozača i od strane onih koji idu ka školi, znači pored dece, pošto uglavnom njih vode roditelji u školu, naravno i njima se preporučuje dodatan oprez. Ja bih napravila paralelu sa onim našim zimama nekada, kako je bilo kada smo mi išli u školu, nekako je bilo drugačije, bilo je bezbrižnije. Sada je sve užurbano, ove zimske trenutke pamtimo po tome što smo se uglavnom bili naobučeni toliko da nam se vide samo oči, kafa preko celog čela, naravno da prekrije uši, šal preko usana, preko kako ne bi nam dah ovako se video, da ne bi nam bilo hladno, da nam ne ulazi ledeni vazduh, da nam ne seče grlo, da se ne bismo prehladili. Idemo onako užurbano ka školici i grudvamo se, svi pamtimo te neke trenutke grudvanja, sreće, radosti. Ideš pa grudvaš simpatiju. Tako i se dodvoravaš, na neki način skrećeš pažnju na sebe. U suštini, veoma interesantno, sada to već nema te obrise nekadašnje, drugačije je saobraćajne gužve utiču na to da smo mi malo i užurbani i da jurimo, i ove vremenske prilike, ja se nadam da će makar u tim zonama škola biti okej, da će sve biti očišćeno. Ja sam jutro sveću u jednom uključenju napomenula kakva je situacija bila u Vranju, u Mariškoj ulici, a dobro je poznato da upravo u toj ulici je nedavno otvoren vrtić, tako da bih se nadovezala i na ovu priču iz prostog razloga što su i vrtići jedan deo obrazovanja i vaspitanja, takođe bitan segment društva. Eto, ukratko nešto iz Vranja, to bi bilo to, i svima preporučujem još jednom oprez u vožnji, preporučujem svim školarcima kako osnovnih škola, tako i srednjih. Želela bih im sreću u školi, da imaju dobru motivaciju za učenje i da se raduju ovim danima koji će u smislu hladnoće, nadamo se, brzo proći i da će moći da idu bezbrižno u školicu i sa osmehom na licu.